Rufus. Good morning. Czekaj. Sanja, izgledaš sve lepši i lepši, iz dana u dan sve lepše i lepše. E, hvala ti. Jer to zbog zaljubljenosti. A u posao, da. Zaljubljenost u posao, a i malog, male napasti koje imam kod kuće, koji mi kida živice, pa eto, kod mi ne jedem. Da se malo pre desilo s malo napasti. Pas. Zato što je pas danas cijedan sam, jer danas, i je toliko ljud na mene, i ja tražim cipile u cipelarniku, i okrenem se, i kao povučku daljinu, onda su piškio, onako lepo su piškio, i naravno, postoji nešto na muka, će znati da je odnosa. Ali dobro, to je sučar i kad imate malo psa, dok se navite, i on, i ja, i to je to. Deci nam večera si došli kod Ane Radulović, šta si je poklonila? Normalno, je to najlakše danas. Ništa je najlakše, nego zbog čega bih kupovala nešto što možda mi nije potrebno, onda može sebi da priušti, da skupi 1, 2, 3, 5, 10 povrti i kupi sebi nešto svoje djeto što može da koristi u malom nekom boljem sredstvu. Zadruga 7 elita. Dobro. Dosta se spekuliš o tome, onako pompezan sam naslov. Da li tebe možemo očekivati kao učesnicu ili kao voditelj? Pa ja već radim kao voditelj, pravcu, da nek se drugi pokažu u realitiju. Ja sam se svoje ciljeve što mene tiče ostvarila. Dok sam ja te kušla da grava u taj isti realiti. Meni je mnogo lepše s ove strane da njih komentarišem, da ugostim naravno i vas i sve novinare, da ih zajedno komentarišemo, a da mislim da je bolje da se ja malo poučem, jer sam ja dovoljno učim vaše slučaje. Jel ti onako pišu poruke, Sanja uvedi me u zadrugu, molim te? Šta nude? Pa ne, ništa ne radi, kao molim te, kao sredi mi razgovor kod velikog šefa. Mislim, to rade generalno mora, voli da napravite mi kao casting, da se malo našali sa ljudima, ali ne, ja iskreno ne bih mislim stvarima, znaju mi u opišu da trebaju da se da pošli u mail, što bi će da treba za reality, i ne znamo nikog obrata. Šta bi im rekla novim kandidatima, čeka da se drže prilikom ulaza? Čekaj da se drže, joj, ja sam ulazila 3 minuta i ja da sam bila pametna i to sama napravila, tako da od nekog savjetujemo, ne može, jednostavno to je to period 24 do 7 kada smo pod kamerama i neke stvari ne možemo da znati. A da li se kaješ? Pa i kajem se i ne kajem se, zato što kao i svaki posao, kao i svaka situacija u životu, nešto da nesu nešto odnese. Tako i ovo, ali ja sam stvarno da maksimalno izboritim to na najbolji mogući način i nadam se da sam uspjela, tako da se ne kajem za mnoge stvari, za neke stvari da kajem, ali možemo da ljudi smo grešimo i bitno da ne ponavljamo greške. Na kraju se nisi pojavila na svadbi Anite i Mature, tako što nisi ni bila pozvana. Ne, nisam bila pozvana. A jel ti otišlo da si bila pozvana? A ne. Ne bi, stvarno mislim da je to završeno poglavlje odmah za mene, kao što kad sam je zvala za intervju, odnosno da dam izjavu na celu do svadbe, sam rekla, nema potrebe da me više bilo ko pita za nju, ti ju za mene, jer mi samo da vam završeno celu našu priču. A da li si sam ne uvratila? Ali možda sam sam vidjela da stane tu mladu čelani, da li sam tu gledala pa najnače? Pa da smo pričale, o tome jesmo, maštale jesmo, ali jednostavno probala sam, videla sam, bilo mi je lepo, ali mislim da ja želim neke druge stvari. Jel to znači da definitivno više neće biti žena u tvom životu? Ne, da želim da neće biti žena. Samo muškarac? Samo muškarac. A da li ta veza je bila baš iskrena ili samo za showbiz ili tako dalje? Pa pomislim da je bila iskrena, mislim da je bila fake, mislim da je fake. Ja znam alternativno, ja znamo kako je nama bilo, mi mogu se preživjela i posle zadrge zajedno. Ako hoćete vero, nego da rekom neće, ne mora stopno pravo da više. A u šta si se zaljubila u Maturu? U šta? Maturu je davno pošto priča, da ne mogu da komentarišem. Zabar, kako komentariš njen izbor sadašnje? Evo, njenu suprugu možemo da kažem. Lepo je. Lepa je devojka, to treba da poradi na mnogim stvarima, ali ima naravno dosta vremena, mlada je,
ja ne želim za vas pačno. Budući da si ti sa Matorom prošli sito i rešeto, šta bi rekla Niti kada je u pitanju Matora? Čekaj da se čuva. Ti si legenda. Komentara še bila stvar, da sam da kriče lavina komentara. Te treba neke stvari da zadrži sebe. U kom smislu? U svakom smislu. Da, a ne samo relator u pitanju, generalno kad uđete u odnos sa nekim, ne treba da 100% da mu se otvori i da mu se radi. Treba da ostane nešto ono samo za vas, što vi znate, jer nikad se ne zna kako to može biti. Gotovo, hvala ti puno. Hvala ti puno. Hvala mama. Istupa večeras kad je moj rođendan pa. Vi su to drugi. Ja predlažem da pređemo tamo. Ja predlažem da pređemo. Ajde. Pređu tamo, pređu. Čekaj, Neću majke, hoću samo kvaleta. Ale, hoću majke. Čekaj, slikamo sa stavnicom, mi ujebote i to. Dođi, Ana. Nek slikaju, da? Ne, bukvalno dva pitanja. Ja ću samo šljot. Samo da se ne dovežem na sinoć i to je to. Ništa, ništa više. Dobro, onda si trebao sinoć da dođiš. Da. Dva, dva. Prošle godine nije bilo. Na sinoć, možete na sutra jebote. Ne brini, dva, dva. Ostavljam ti da... Dva pitanja. Ja vidim ako da... Reko Maja došla, 100%. Ja sam dala intervju, ostavljamo Maju. I jel da, to ti je to. Uživajte. Hvala, ma. Evo samo, Felice. Bukvalno dva, bukvalno dva. Bukvalno dva. Ajde se nole. Bukvalno dva. Može. Može. Šapićka, zašto si besna tako? E, besna sam zato što sam malo pokisla, ali ne može mi naravno ni kiša, ništa. Tako da sam se nekako dogjegala. Hvala Bogu, mamu sam povela sa sobom, tako da imao kako da mi drži torbu, sveće i imala sam na koga da se nalaktim. Preživala sam. Nema niškarac? Nema, nema. Pa dobro, nema, nema na kaldrma. Nema jako. Privatno. Da, ima, naravno ima. To se ne menja da uvek ima muškaraca. Mislim, menja se muškaraca, ali se ne menja da postoji šanica. Redko kad izlaziš u javnost sa majkom, da. Ovo je redka situacija. Da. Šta ti ona kaže kad vidi koliko novinara, paparaca? Kaže, moguće da si ti bilo kom interesantna? Znaš, kao ti kao imaš nešto pametno da kažeš. Šalim se malo, pa ništa, ona je i navikla, donekle ja retko samo idem s njom negdje u javnost, ali prosto volim nekada da mi je napravi društvo na nekom koncertu, naravno kada ona voli da sluša to, idemo zajedno, idemo na rođenu, došlo.